DKC-4897 pripada FAO grupi 410. Hibrid nove dekal generacije je namenjen optimalnim i boljim uslovima proizvodnje u kojima postiže vrhunski prinos. DKC-4897 je flex tip HD hibrid. Njegova poboljšana tolerantnost na gljivična oboljenja, kao što je fuzerijum, značajno utiče na kvalitet kukuruza i povećanje prinosa. DKC-4897 je Field Shield hibrid, a najlakše ga je opisati kao zdrav i fleksibilan. Poštovanje setvenih sklopova je veoma važno za postizanje boljih prinosa i veće profitabilnosti.